Ljudi, da vas čuje Lagu Novi Sad! Da li se ovo stvarno razlije do nas? Bolje idi da te ne drže ovdje. Pomeraj se, pomeraj se vam. Pa ne znam. Ja može. Dojedajem beduje. Ajmo ljudi, svi do jedan, Vučiću leči se! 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 Parking.
Branit sta on isti. A što ne probili jedan? Давай, ništa, давай, je. Ajmo mi van. Aspetta, gledam šta snimamo, ono najme gledam nešto vidjeti. Samo ga drži to. Znam da je uvijek opario kako bi se da sam ti čekao. Rastigla se kolona. Da? Rastigla se kolona. Na kraju, to su neke prolazne bilo. Ljudi sve ulicu, nema be! Stavitska! Ajmo be! Da, ajmo žene, idemo napred, da zaustavimo sapre. Pratite mene, ljudi! Pratite! Veći, desno. Veći. Ovo je ovak. Mirane, gdje idete? Gdje ste ponijedili djete? Idemo u Rijebaški. Rijebaški, pa onda? A? To su ovi naši domaći desnici, uvijek je, to su ovi naši domaći. Ne, ovo je desnici, ovi naši. To je Nemanjički zakon, on je samo na nosu. Uvijel. Ovo je dobro, to je neko česno Nikola. Sve vreme. Ne bi se dešava u Beogradu. Ne mogu uvati neki kritik i neće to. Svi na ulice! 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 Vučiću, zakon! Vučiću, zakon! Vučiću!
ta grupa. Pogađaj jednom! Neće li na majče mu prebriti? Neće li nas malo? Neće ovdje malo. Sada čajci su došli. Mirno je. Mada se misliš da treći ono na početku. Mada ona budala je nestala izgleda. Ili negdje u masi. Mitingu za sebe. Ona je sa drugim megafonom. Da. Ona A ne znam, neće niko. Ovo je crnića, ovo je crnića. Da. A dobro, zašto ja sve sjetim? 90 kad smo radili demonstracije, mi smo morali da imamo je neko da se zbivu. Ne, pa to šta ti kažem, morali smo. Tu ima Stanko Laznedić, kaže, ja sam četiri.
A vi da ne ulazi u masku, baš zbog toga. Ovo se uvećava kako ide dalje. Veće stiljeda stigla. Znači, pregovorio sve da je ti 300 biliti manje, još to. Već sad reći. Idem na početak. srpske časti. Da. Ima ih, nije da ih nema, ima ih. 10.000, ali kad sam gledao, neki sam gledao
pregovarao onoj do Banovine, tako se taj deo ranije račun 5.000 ima. Možda malo više, možda malo manje naš. Ali treba vrati prošli ove klinci. Da. Ne znam. Ajde, će naučiti. Kakav manevar. Gasi travu. Tebe znam. Moguće. Kako zove? Tako je, da. Znaš kako te znam? Nema hegemonije. Ima dron.
To je ovaj pionirski park. Još ja ponadila ćemo napraviti sredstvo na puta na ti. Vratit ćemo se. Da, pa idu do Banovina. Ali ne radim njega. Možda malo, nije druga. Kako da kažem, da možda daš pandurski. Znači ja imam 3000 proizvodnje. Ovo je čudno situacija. Znaš, kaže, imala je jedna kao malo, ne ići sve. Mislim da je to Banovina. Ajde, restauracije, butar i pivo, ako da ne Sad se najebu prozori. Gore onaj. Neko običaj vidati. Da, oni su sami podeljeni, jedno 5 frakcije, to je ono najviše frakcije. Nema to veze šta je, nego šta ona tweetne. Ono jebi se. Njegov posao.
Znaš šta, sve sam učio i radi samo ovaj program. I onda se skonto mogu mi zanimati sat vremena. I onda uliče baterija, pa ovo, znaš, može. Ko je tebi? Ja sam plakao, ne može tako. Što sam vama rekao? Pa mi samo dodaj. Beži ti moj. Ti još uvijek stikaš za Bokrinu. Odlično. Treba mi novaj fotka. Nisam bila, sam me nisu slavili. Sad ću moram pitamo napravimo neki moment, znaš, ali ne mora uopće da se ide u ono kroz internet, znaš, ono, gdje su najteži slučajevi. Da. Eto, kad te vidim da te piti, ti si šta, tebi ćemo da to zgrane i kao nešto, ne moram mene. Šta se zgrane? Stoj! Ovaj Miran je okej. Ko su ovi stvari? Znaš šta, mislim, ovi jebeni desničar ima bre 5 frakcija, same ne mogu da govori šta hoće, znaš. Znači, kad bi znali gdje hoće i šta hoće. Oj, Kosovo, Kosovo! Zemlja moja voljena, zemlja slanih vitezova. Slika nije postoji. Miloš Obilić, kao istorijski nije postojao. Ne, on je potpuno izmišljen na lično. Pa ne znam se, neko jeste ubio Murata, znaš, ali nikad je to bilo ko. A Miloš Obilić, to je kako je postao, došao do Obilić, je izmišljen negdje u 16. veku. Kako ja, da me Da.
Ćao mama, idemo svi u Beograd, ovo je sranje.
Znaš, realno, jedan jedini policajac pomaže im, oni njemu avam. Oni u redu. Ko prati, mora prekinemo na minut, samo da zamenimo bateriju pa ćemo nastaviti dalje prenos. Vraćamo se za minut.